mi moramo da se, mislim, ustavno Srbija mora drugačije se ustroji ako misli da uđe u Europsku uniju. Da čitava Nemačka jedna pokrajina. Švajcarska je sa kantonima. Mislim, nije važno kako da se zove, da će da budu regioni, da će da bude pokrajine i tako dalje. Čitava Italija je u regijama. Mi moramo da se ustrojimo. Mislim, na primjer, Slovenija ima, znate koliko je Slovenija manje, ima 380 a mi imamo 180 i nešto. Znači, moramo da prihvatamo, mislim, način regulisanja i države na način kako je to uradila Evropa. I to je nužno. Ali, jednostavno, ja mislim da naša vlada ne radi. Mogli smo mnogo ranije da uđemo u Evropu. Mislim, možda smo mogli da uđemo u Evropu. Da smo sve to što Evropa od nas traži. Mislim, evo već imali smo ranije da su mandati pripadali od strankama, pa je Ustavni sud to ukinuo, pa je onda mandat pripada poslanicima, odnosno odbornici. Pa su opet promenili zakon, pa su vratili da mandat pripada za stranci. Ustavni sud tu odluku je ukinuo. Faktički, ta više odluka, taj zakon više ne postoji jer je stavljen van snage. Stalno se na televiziji pominje, mi ćemo da promenimo da mandat pripada odborniku, odnosno poslaniku. I zašto se ne prihvati izborni sistem koji vlada u čitavoj Evropi da se poslanik odbornik bira na ime? I onda posle kad vas građani izaberu Marka Markovića, pa ima određene obaveze. Ali zašto mi nemamo Srbija ispod Save i Dunava ima manje poslanika? Zato što kad se završe izbori, na primjer Demokratska stranka dobije 70 poslanika, onda predsjednik Tadić i tamo njih 3-4 odrede ko će da bude. I onda umjesto iz Niša da budu 4, oni budu 2. Ali zato dobije Beograd, dobije neko iz Vojvodine. To je to. A kad bi izborni sistem bio takav da se bira na ime, onda bi svi... Naravno, ja to stalno pričam. Balkane sve članove, većinu članova gradskog veća službeno vozilo dolazi ujutro da ih vozi i da ih raznosi. Što je neprimereno. Ja se sjećam kad sam bio gimnazijalac i student, bila je doneta odluka da samo Tito i general armije imaju pravno službeno vozilo preko celog dana i na adjutant. Predsednik vlade tad je bio Džemov Bjelić, on je išao pešci ili autobusom na posao. Predsednik vlade bivši Jugoslav. A sam svaki većnik dođe ujutru kola da ga dovezu, pa me voze, pa preko dana voze. Ne samo da se voze oni nego što voze njihove žene i deca, pa čak je bilo slučajeva da su neki gradski većnici koristili službeno vozilo, da im švalerke idu da ih voze na more. Toga ima. Dobro, nećemo sad da banalizujemo situaciju, ali generalno nije to najveći problem. Ne, dobro, slažem se, nije to najveći, ali tu se troši da... Pa čujte, ja mislim da mi kao pokret dosta animirali građane Niša na probleme koje postoje u ovom gradu i na način na koji oni mogu steći. Mislim da je velikom broju građana Srbije jasno da rešenje ove situacije, kakva je ekonomska situacija u gradu, ne može da reši i da neće da reši vlada Republike Srbije i ne možemo da očekujemo da to reši Beograd, nego mi trebamo sami da uzmemo stvar u svoje ruke i da sami rešavamo svoje probleme. I mislim da ta ideja je jako puno prihvaćena od strane građana i mi ćemo i u narednoj godini da nastavimo da intenziviramo tu našu akciju i ta naša ideja da dobiju što veću podršku, da jednostavno na sljedećim izborima budemo jedna snaga koja može stvarno da i pokrene promene koje su potrebne za i Niš i kad govorimo o Nišu, govorimo o celoj Srbiji, jer ne može Niš da bude jak ako je okruženje slabo, a i ne može okruženje da bude slabo ako je Niš